iz Etiopije i šta ja znam odakle, oni baš liče na Srbe. U pičku materni, oni su baš to sve napravili kako treba dole i baš se razumeju u helenističku kulturu i staro helenizam, slušaj. A oni su hinduizam samo prebacili u helenizam, a helenizam samo prebacili u Vizantiju, a Vizantiju samo prebacili i došli ovde kod nas da naš, malo nam oblikuju ovo naše podneblje i da nas nauče. Da su Nemanjići naši, to je Srbi. Da nisu naši, ne bi, ovako se gleda narod. Narod se gleda po onome što je ostavio i po predanjima koje nosi sa sobom. Odnosno u genima. Svaki narod koji ne trpi nepravdu, on je u genima ima i on je učen od malih nogu. Svaki narod koji je učen da vara i da menja sve što ima oko sebe, taj narod je naučen tako da živi. Svaki narod koji je naučen da bude potlačen, imaš Bugare, imaš Grke, imaš Rumune, imaš Mađare, oni su uvek bili potlačeni. Ko se uvek borio na ovim teritorijama? Imaš Austrija bila podeljena na 20 zemalja, Italija, Francuska, sve te zemlje gore, pa te su bile uvek potlačene. Šta smo mi radili? Mi jesmo bili potlačeni, jesmo se uvek borili. Jesmo priznavali nekoga. Jesmo se uvek oslobađali. Šta je naš problem bio? Kad su shvatili da naša kultura, istorija i ostalo neumitno utiče na mnoge starosedelačke stvari koje mogu da im ugrože nastanak jedne lažne Vizantije i nečega ostalog, oni su se dosetili da nam unište kulturu. I onda su krenuli na nas iz svih oružja sa strancima. A naše ljude i akademike, bilo koga, sport, bilo kog naprednog čoveka su uništavali i sekli u korenu, on je na Golom otoku bio. To je slučaj sa mnom. To je slučaj sa tobom u ovome što radiš. To je slučaj sa svakim običnim čovekom. Nikad ti oni neće dozvoliti da se popneš do neviđenje granice i da možeš. Oni će prepustiti nekog čoveka koji će neku bez veze emisiju da napravi da ima milion, dva, tri pregleda, nego da ovo dođe na neko savršenstvo i da izađe na neku ozbiljnu televiziju. To je uvek tako bilo. Najbolji primjer nam je da jedan od ljudi koji je neumitno vodio u propast svu našu politiku je bio Milomir Marić od 90. godine. Kojeg god čoveka je bio, on ga je vodio na način da razgradi tehnički stvari i da one